Pozdrav, dragi moji youtuberi. Čestitam vam Božić svima vama koji ga slavite 25. decembra. Razmišljala sam da li da vam snimim ili da vam ne snimim ovu temu. Meni je jako interesantna, ali nešto se u zadnjih par dana se nekako loše osjećam. Stala me glava, boli verovatno da ove neke promjene vremena i rekao, ajde, idem malo da ne razmišljam o toj glavobolji. Odgledala sam jedan video koji mi je opet jako interesantan. Bez obzira što se u potpunosti krši sa onim što je moje jednostavno, moj stav, ali nije to sad ono stav ovako zacrstano, nego jednostavno to je stav koji je u mom životu jednostavno se dokazalo kao istina. Dakle, to nije teorija naučena, to nije ono što su nas učili, nego jednostavno to je nešto što sam ja kroz svoj život osjetila. Dakle, pričat ćemo odnosno pričat ću ja vama o tim portalima koje pominje ovaj dečko. Imate na mom storiju, podijelila sam ga, odnosno nije na storiju, nego na mom shortu na YouTube-u, kratki isječak baš o tome. Ako vas ovo interesuje, ostavit ću vam ovaj ceo video koji se nalazi na kanalu kod Fesa. Fesa inače pratim, on mi je ubedljivo najjači YouTuber u Srbiji, a i šire. Jako zanimljive teme obrađuje i on je doveo ponovo po treći put dotičnog gospodina koji priča o vedama i priča o nekim portalima i priča o nekim demonima. Da vam ne bi se ja prepričavala cijelu tu priču, pošto ne bi znala svakako da ispričam baš tačno tako kako je ta dotična osoba ispričala. Evo, ja ću da vas pozovem da pogledate ovaj video i da vas pitam. Možete već i po ovom kratkom shortu nešto da zaključite koje sam podelila. Šta vi mislite o tim portalima? Šta vi mislite o tim demonima? Da li vi mislite, da li vi smatrate da smo mi ljudi jednostavno krivi, odgovorni, naravno da jesmo u neku ruku i da se mi tu kao izmišljamo nekog Sotonu, Lucifera, koji u stvari uopšte ni ne postoji, zato što će onda nama da bude lakše. I šta sa tim portalima? Šta su ti portali? Po meni su to ogromne gluposti, zato što, ja sad ću da vam i obrazložim zašto, konkretno ja to mislim. Dakle, to je ono što vraćam se sad na početak videa, 3 minute pre. Dakle, to nije ništa naučeno, nego je to ono što sam ja do pre, ne znam, možda 2 godine otprilike sad već, svejedno sam bila u nekoj svojoj životnoj prekretnici, u nekoj svojoj životnoj fazi u kojoj smo mi, svako od nas se ponekada nađe i u toj svojoj fazi sam ja malo ono što sam pričala sa nekim svojim videima zaboravila na Boga i krenula sam putem tarota, putem karti. Oni u tarotima, kartama jako često pominju te portale. Otvara se ovaj portal, otvara se ovaj onaj portal. E sad, zbog toga što ova zvezda ovako stoji, onako stoji, će vam se dešavati ovo ili ono će vam se dešavati. Nećete moći da spavate i tako dalje. Pardon. Dakle, moje mišljenje o svemu tome, o tim portalima, da ti portali u stvari nisu nikakvi portali, nego su to jednostavno demoni Sotona, pošto znamo da je Lucifer samo jedan i da on ima svojih brdo onih koji ga prate, ali tako, koji su isto kao što Bog ima svoje anđele, tako i ova ima svoje pale anđele, ili tako?
koji ga slede, jednostavno to je neka izmišljena priča o tim portalima. Zašto sam ja tako sigurna u to? Pa ja baš zato što dok se meni u tom nekom mom određenom periodu života, pre neke dvije godine, mi se dešavale su mi se neke jako čudne stvari koje ja nisam znala da objasnim, tipa da sam gledala, ne znam, karte, astrologija, gluposti i sve neke stvari koje su mene interesovale, sve to meni tačno bilo rečeno, tako i tako i tako, tako, tako će to da ti se desi, ali opet, zašto, to jest kako je to moguće da je to povezano sa tim nekim portalima i da sad to tako će da se desi zato što zvezda stoji ovako ili stoji onako. Ne. Mi dobijamo sve te informacije od demona. Ja sam sigurna u to. Zbog čega sam toliko sigurna? Pa zato što ne može da dolazi od Boga nešto tako. Isto kao što ne može da dolazi od Boga ona rečenica: daću ti svo blago ovoga sveta, samo ako mi se pokloniš. Dakle, moći ćeš, sad se vraćam jako kratko na New Age, moći ćeš da manifestuješ sve što želiš, moći ćeš sve da uradiš, imat ćeš dobar auto. I to mi svedoči jako puno njih. Znači, neću da imenujem ženu na Balkanu koja manifestuje, znači, samo tako. Ali šta ima u njenom srcu? Šta ima ona u njenoj duši? Da li je ona svesna? Ili bilo ko drugi od njih koje te manifestacije rade? Da li su oni svesni šta rade? Dakle, niko nije rekao ja ne osporavam to. Ja znam da to radi. Ali zašto radi? Kako radi? I šta je poenta? Šta je iza svega toga? To je pitanje. To se postavlja ovaj. Tako da, ovo sa portalima, dakle, jako puno stvari, još ni ja ne znam, još jako puno stvari ću da učim, isto kao i svi mi, niko nije naučen, pametan, jako puno stvari može da se nauči putem, ali u svakom slučaju ja stojim iza svog stava i iza svog mišljenja da ti portali, kao portali kako ih oni nazivaju, zbog kojih mi se tu ne možemo, ne znam, možda da spavamo ili smo nervozni ili ne znam, tako dalje, da to jednostavno ne postoji. Ja mislim da to zaista ne postoji i da ne postoji više bogova, da postoji samo jedan bog i da je naš Isus Krist uskrsao. Jel' tako? Zbog toga mi slavimo Božić. E sad, to je toliko široka tema. Znači, ako pogledate ovaj video koji ću vam ostaviti u deskripciji, shvatit ćete u opisu, shvatit ćete zašto spominjem sada i Božić i sve, jer upravo je ta osoba isto to ispomenula, da su to zablude, da Isus nije Isus nego Radomir, to sam vam već rekla u jednom od mojih pređašnjih videa, meni je to sve onako smešno. Ali zaista volim poštujem tog čoveka, ne tog koji je pričao o tome, nego osobu na čijem kanalu je ta dotična osoba pričala. Dakle, stvarno poštujem Fesa, njegovi životni stavovi, njegova smelost za sve ono što je uradio i za na selo Brale. Za to mu stvarno svaka čast, ali ovo sa portalima i demonima... Baš mi smiješno. Evo, stvarno, samo sam htjela ovako da podelim ovo sa vama i baš da čujem šta vi mislite o tome. Znači, živo me interesuje šta vi mislite o ovome. Neka bude ovo ne neka rasprava, nego jednostavno deljenje naših mišljenja. Pozdravljam vas sve, šaljem vam ogromnu pusicu i šaljem vam još jednom sretan Božić. Ćao!